u budućnosti, koliko ja vidim, mi ćemo se blendovati sa ovom tehnologijom, morat ćemo. Je li to razlog zašto Elon Musk sa Neuralinkom pravi ove čipove? Je li to razlog zato što on u buduće vidi da ćemo biti povezani sa, valjda sa internetom, nemam pojma, kao Internet of Things, da budemo malo bolji od ove tehnologije? Je li to? Mislim, to je sad nešto što ja razmišljam. Možda nisam upravo. Dobro ti razmišljanje. Pazi, ne znam, ne družim se sa njim u poslednje vreme. Ali šta sam te da kažem, pretpostavljam i ja da jeste. Znaš kako, i o tome sam razmišljao. Znaš, naravno da to nama deluje strašno, utopijski možda, ili ne znam šta. Da, tačno. Ali, vidi ovako, skoro ja odem na Reddit i tamo neki momak pita, kaže, da li vi, otprilike ovako neko pitanje bilo, da li imate prilike da prilazite, da li vi nekad prilazite devojkama u stvarnosti i šta pričate s njima ako im prilazite? Pritom iz onog posta ja naslučujem da se radi o odrasloj osobi, da nije baš dete neko od 13 godina, nego znači neko ko ima makar 20 godina. Da. I mene je to onako trigerovalo, pošto smo mi, ajde da kažem, malo starija generacija i, znaš, nama je bilo smešno, mislim, nikako drugačije nisi ni mogao da priđeš devojci osim uživo, kako drugačije, razumeš? I onda prvo pitanje mi, a kako ti uopšte prilaziš devojkama? Pa kao online, otprilike sad čitam kroz komentare šta pišu ljudi i ta osoba i kao pa on je do sad samo preko nekih aplikacija kontaktirao s devojkama, nikad nije nekome prišao jednostavno na ulici. I sad, ja razmišljam koliko se neke veštine, ajde kažem, načini ponašanja gube, znaš. Ti si prosto morao da znaš da priđeš nekom ili ćeš ceo život da ostaneš sam. Mislim, ako ne umeš da priđeš nekome koga ne poznaješ, jednostavno nikad nećeš upoznati nikoga. Mislim, prosto... It is what it is. Sad se to na neki način menja. Znači, može da se desi da jedna odrasla osoba zapravo ne zna kako to da uradi. I sad ja razmišljam, a zamisli da ima neki čip u glavi s koji mu na neki način je ChatGPT i gde mu ChatGPT kaže uradi ovo, uradi ono. Wow, to je opasno. To je loše, a? Pa bilo bi dobro, ali bilo bi opasno. Pitanje je da li uopšte ChatGPT želi tebi dobro. Recimo da želi. Šalim se. Znači, samo pokušavam na neki način da razmišljamo o nekoj budućnosti, kako ona može da izgleda. Postoji puno, ajde da pričamo o nekim, mislim, ovo je sad bilo banalan primjer, ali pričamo o situaciji gde nekakav hirurg donosi odluke tokom operacije, ima neku vrstu, ne mora to da bude u mozgu. Da. Ali recimo da ima neku vrstu AR naočara poput ovih Vision Apple Pro Vision. I da dok radi tu operaciju dobije informacije i kaže ovde si ostavio, ne znam, rez, pomeri 2 mm ili ne znam, bilo šta tog tipa. Nešto što bi bilo interaktivno i što bi kroz neku veštačku inteligenciju uspelo da nam pomogne da su u nekim teškim izazovnim situacijama, ne mora čak da bude operacija, neki su vatrogasci, neke popravka veš mašine, gde nekakva veštačka inteligencija nas navodi i govori nam šta da radimo da bismo taj zadatak izveli kako treba. Meni je to strava, meni je to genijalno, znaš. Ko ne bi voleo, sad ako zanemarimo taj moment gde tebi nešto stavljaju u glavu, ako to samo sklonimo sa strane, ko ne bi voleo da ima hard disk koji je u stanju da se vrati na bilo koju temu u istoriji i da svu poeziju ovog sveta imaš u glavi i da svu ne znam, istoriju ovog sveta imaš u glavi i da u bilo kom momentu možeš da odgovoriš na bilo koje pitanje iz fizike. Mislim, meni je to fantastična zamisao. Da. Sad, naravno, ne znam, ako si gledao Black Mirror, to sam htjela da kažem. Puno je takvih, da kažem, scenarija i kako to sve može da se završi loše. I sigurno su ogromni izazovi ispred nas da mi to rešimo. I da ako neke od tih stvari zaista budu postojale, da se implementiraju tako da ne kvare kvalitet života, nego da ga poboljšavaju. Ali, hoću samo da kažem sledeće. Jeste, ovo sad deluje mambo džambo i tako dalje, ali ja sam siguran da je
i telefon kad se pojavio ili pa znaš ono kad onaj voz ulazi u stanicu, onaj prvi film koji se pojavio pa kad su ovi vrištali i skakali iz sedišta u bioskopu. Hoću da kažem, svaka nova tehnologija je donosila taj strah. I svaka nova tehnologija je donosila neku bojazan. Ja se sećam, moji roditelji nama nisu davali da gledamo televiziju. Kao, deco, vi niste normalni, vi ćete poludite, vi samo gledate televiziju. A mi sad molimo ovu decu da gledaju malo televiziju, da ne igraju igrice. Znaš, hoću samo ti kažem, svaka nova tehnologija je donala neku veliku zabrinutost i strah i to je normalno, ali nekako se do sad to čovečanstvo izborilo sa svim tim i našlo način da ta tehnologija radi više za nas nego protiv nas. I da se razumemo, svaka ta nova tehnologija nosi neku opasnost realno. Pa mislim, evo, ovaj telefon u najmanju ruku možda zrači nešto ili utiče na neko zdravlje na tom nivou, a da ne pričamo o zavisnosti koju sam imao prilike da vidim sa decom i tako dalje i čak sam držao neka predavanja o tome što je ozbiljan psihološki problem, zavisnost od igrica, od socijalnih mreža i tako dalje. Ali vidi, znači danas devojka koju pokuša neko da siluje možda pozove policiju. Znači, a pre 20 godina je morala da nađe prvu govornicu. Da, toliko stvari dobrog nam je ta tehnologija. Samo zamisli koliko nam je dobrog ta tehnologija donela. Onda ajde pričamo i o lošim, pa da stavimo, pa da vidimo da li su tasovi ovako ili ćemo zapravo shvatiti da je mnogo više toga dobrog, a postoje naravno i neke loše stvari koje treba na neki način rešavati. Ako se na taj način zapitamo, onda ćemo shvatiti da svaka ta neka tehnologija ili je odbačena, ili ako je usvojena, suma sumarum, donela je više mnogo dobrog nego što je donela lošeg. I ja mislim da će i sa ovim da bude tako.